Čekaj, ako ću biti ozbiljno, moram da razmišljam. Od kad sam, prve stvari koje sam video kad sam došao u Novi Sad te kasne 92. godine, bilo je kasarna Majevica i da kažem, ja sam preko nje i zavoleo Novi Sad. Posle nje najdraže mesto mi je Tranžament, gde sam se prvi put šetao sa devojkom jednom, isto u krugu kasarne, ali trava nije bila pokošena pa smo mogli da uđemo. Treće mesto gde sam isto izveo svoju prvu pravu devojku je Mornarica. Pustio me jedan moj zemljak koji je radio kao portir na desantne čamce tamo i onda je to dosta skrovito i zato sam ja zapamtio Brodogradilište i Mornaricu. I na kraju, kao jedan od najlepših mesta trenutno u gradu je Dom vojske, nekadašnji Dom JNA, gde sam nekad kupao jer sam imao karticu lažnu u Jakovu za vojnu opremu i tu sam se i oblačio dosta moderno jer je tad vojska bila četvrta sila u Evropi i po modi, da kažem, slobodno mogu to da kažem. I tu sam izveo svoju i današnju, ne ženu, pravu devojku, u tu baštu Doma vojske, na Girice. Pa su bile užegle, ali dobro, sad je drugi gazda. Šta ne volim u Novom Sadu? Pa ne volim užegle Girice u Domu vojske i ne volim kad doće ovi čupe i čupavi sa minđušama da se useljavaju u naše kasarne, iako su prazne. I drago mi je baš što su ih izbacile. Živjela Ličko Petrovo selo!